dragi moji gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju. Drago mi je da vas vidim i danas ovde, mnogo ste mi lepi kao i uvek, a drago mi je da možemo da se družimo i sa vama, dragi moji, i danas da vam donesemo neke nove recepte, neke nove trikove i mnogo pozitivne energije. To je ono što najviše volimo da radimo. Dakle, pričat ćemo o svakakvim zanimljivim stvarima danas. Ali ja vidim dva jako poznata i draga lica ovde u publici. Jedna sestra, jedan brat, jedna raspevana porodica, jedna toliko lepa porodica, pre svega Ana i Nemanja. Dobro mi došli. Hvala. Opa, vas. Izvolite. Kuhinski pult je vaš. Drago mi je da vas vidim ovde i da ćemo se danas družiti, da ćemo kuvati, da ćemo raditi neke razne trikove. A Nemanja, od tebe očekujem da danas od mene napraviš pevačicu. Moguće to? Da me napraviš, kako bi se rekao, na pevačicu. Znaš, meni je životna želja da pevam. Stvarno, teško me je slušati, ali sam čula da to može da se nauči, tako da uzdam se, Nemanje, u tebe. Dobro, želja je najbitnija. To je za početak najbitnija, onda ćemo... Sve kreće od želje. Šta nam spremate vi danas? Hoćemo to meni kao izvrsnoj domaćici da prepustimo. Pa kako drugačije? Pošto je jedna ideja bila ingeniozna, pa neka je ona sad i prezentuje. Da, te čujem, Ana. Da, mislim, ovo sam sada bila ironična. Mlada sam i verujem da će se to popraviti, ali dok ne dođemo do tog famoznog čina mene kao kuvarice, Nemanje, još većeg izvrsnog kuvara, danas pravimo sendviče. Bravo! Još mi niko sendvič u emisiji nije spremio. E, ali da ti kažem nešto, mi imamo jedan specijalan tip sendviča. Dobro. Nazvali smo ih smešni sendviči, a zašto su smešni, to ćemo na kraju poslednjim sastojkom da ti otkrijemo. Dakle, imate taj neki final touch i idete ga u tajnosti. Nego šta. Ništa, ajde da krenemo da seckamo i da spremamo. Šta nam treba? Šunka, kačkava? Pa sve šta nam nešto treba. U principu, ovo su slobodni sendviči, što bi značilo da možda da se stavi ono što volite ili ne volite da dodate neke stvari manje ili više. U principu, negde je naša ideja, obzirom da mi vodimo na neki način zdrav život, u smislu da vodimo računa šta jedemo, treniramo. Ajde da krenemo od hleba. U pitanju je... Sad si nas baš izvadila. Da. Slušimo ovim sastojcima lajne. Pa dobro, mislim, bitan je balans u životu. Je bitan balans, tako da može malo zdravo, malo nezdravo, ali krenut ćemo od onog najbitnijega, to je od hleba. U pitanju je čija hleb. Čija hleba? Ste to vi mesili? Hleb sa čija semenom. Nismo mesili. Mesite inače, znate da umesite hleb? Pa ja znam uz pomoć mame. Ja znam uz pomoć mame, nema prihvati se. Ja u principu ne, to ostavljam ljudima koji to mnogo bolje rade od mene, ali iskreno, često mi se desi da, pošto, kako je Ana rekla, dosta vremena provodim u teretani i onda, naravno, tamo se treneri, vežbači i tako dalje razmenjuju neke recepte i stvari, onda često googlam, što se kaže, različite stvari i moram da ti kažem da sam pročitao kako se pravi, kako se kući pravi, ali nisam još probao. Dobro je, ti si napravio prvi korek, pa sad lagano, ima vremena i napravit ćeš ga, eto, posle ove emisije možda budeš dobio neku inspiraciju i neku želju da počneš malo i da kuvaš, pa da se snalaziš u kuhinji malo bolje. Znaš, žene vole momke i... Zapravo muškarce koji kuvaju. Jel? Pa jes. Znaš, uvek se kaže do muškarca se dolazi preko njegovog stomaka kao do muškog srca, a zapravo niko nije rekao da se i do ženinog srca i još brže dolazi. Ima smisla. Znaš šta, da ti kažem nešto. Ja sam čula da su muškarci bolji kuvari nego žene. Pa jes, opet hoće. I da su čak i da su najbolji kuvari u svetu zapravo muškarci, a ne žene. Tako da ne znam zašto se to stalo onako nama stavlja na teret, ali okej. Nema veze. Ništa. Evo, imamo mi jedan zadatak da nekako inspirišemo Nemanju i da on posle ove domaćice čovjek zavoli kuhinju, uđe u kuhinju i pored toga što fantastično peva, da počne i fantastično da sprema, pa i da te oženimo. Sad ćemo, može, ajde. Može, konačno da ga se otarasim. Jao. To je ta ljubav između sestre i brata. Uvek bila. Uvek bila. Recite, vas dve dosta sarađujete, a nekako u našem društvu vlada ona narodna sa rodbinom jedi, pi, druži se, nikako ne sarađuj, nikako ne radi nikakve poslove. Ima smisla odmah da ti kažem. Kako ste uspeli vas svoje? Pa nismo, šali se. Ne, ja vidim da jeste, zaista uspevate. Šalu na stranu, da, ja sam nekako od rođenja u poslu, u muzici i generalno jesmo na neki način muzička porodica, obzirom da su i roditelji u tom poslu. Tata ceo život na javnom servisu radi kao urednik i tako dalje. Onda je otvorio svoj muzički studio, tako da smo negde zaista porasli u toj nekoj muzici u autorstvu.
i u pesmi, tako da negde se možda i prirodno otvorilo da ja završim muzičku školu, pa onda Fakultet dramskih umetnosti, Ana takođe, i nekako, kako bih ti rekao, putevi nam se nekako profesionalni spaju. Nije da smo mi to sad nešto tendenciozno radili ili da radimo po svaku cenu, ali nekako u sličnom smo poslu, kažem, dodiruju nam se te neke profesije i nekako kad je neko tvoj, to je ipak drugačije. Ti misliš da je možda to lakše za saradnju nego kad je neko ko nije? Pa vidi, služba je... Jel smiješ sve da je kažeš kao što bi rekao, na primjer, PR-u, da ti nije sestra? Odlično pitanje. U principu da. Mi nekako imamo dosta ovako otvoren odnos i prvenstveno, da kažem tako, i drugarski i prijateljski. Tako da Ana, što se toga tiče, sve zna. Ali nisam ni ja nešto sad specijalno, ne znam, u tom smislu interesantan ili nešto dramatičan, pa da je sad u mom životu nešto ne dešava. Sad ću da čujem. Šta smo se dogovorili? Nemam pojma, iskreno. Ja pravim sendviča, ti je... Ne, ne, sad će biti ono, kao mama kad ti kaže, kad si nemiran u gostima, razgovarat ćemo. Da. Tako ćete i vas dobro. Ali u suštini da, nekako to lepo funkcioniše i postoji, moram da kažem odmah, nekako postoji između nas tih profesionalnih nekih razgovora, da ne kažem i prepirki, diskusije i tako dalje. Ja sam malo negde specifičan, imam neki svoj put koji sam zamislio kako to treba sve da funkcioniše. A koliko je poslušaš? Ona je ipak, da kažem, profesionalac u svom poslu, zna šta treba da izađe u medije, na koji način treba da izađe. A i ti si sada zacrtao sa jedne strane kao umetnik nešto. I koliko joj daješ slobodu u poslu? Pa evo, nek ti kaže to ona. Možda je bolje da se ona izjasni. Svali. Maži. Ana, pa znaš kako? Ne mogu da kažem da mi ne daje slobodu, ne mogu da kažem, ali on je isto kao i svaki drugi muškarac. On je prvenstveno muškarac, pa je onda pevač, kompozitor i tako dalje. Pa brat. Tako je, da, pa onda samim time i brat. Tako da bude malo na početku protivljenja, ali onda nakon toga kad sedne razmisli, pa posle 24 sata onda me pozove ili mi snimi neku govornu poruku na WhatsApp, pa mi kaže... Možda si ipak u pravu, da možda ipak uradim ovo ovako ili ono onako. Pa dobro, ovo sad za u pravu je smislila, ali okej, pošaljemo i smelo. Vanja, molim vas, režija, donesite mi telefon da pustimo ovde odmah dokaze. Sve ja tu imam crno na belo. Ja tu sve imam crno na belo kao i sa svim svojim saradnicima, tako da, molim lepo. Kao što vidiš, super sarađujemo. Da. E, bitno da je osmeh na licu. Ali na kraju zaista bude dobro. Na kraju bude dobro. Imam ja neke svoje tako umetničke planove, neke ideje i tako dalje. Ona opet, s druge strane, je dosta praktična. Zna kako neke stvari idu, kako narod gleda na neke stvari, kako je prosto jednostavnije neke stvari uraditi. Tako da negde zaista ja malo kada razmislim, negde se gledamo da se ukombinujemo i da bude zadovoljena i ta neka muzička stvar, jel tako, koja je vezana za posao, opet da ona bude prezentovana na neki što lakši, što jednostavniji način. Tako da negde mogu da kažem da opet nekako zaista jeste dobro kada je neko tvoj u poslu. I te neke teške stvari koje se dešavaju i različite organizacijone stvari se nekako lakše prevazilaze kada si sa nekim dobar. Ne mora to da bude možda sad ovako porodičan odnos kao što je naš, ali mislim da je bitno da za svakog umetnika, ili ja bar iz svoje perspektive govorim, da je bitno da oko sebe u tom nekom najužem timu ljudi stvarno imaš neke ljude kojima veruješ i koji negde veruju tebe i da ta zajednička vizija, da se prosto razumete. Dobro, vama to ide lepo, onako koliko ja mogu da vidim sa strane prosto i publika i svi mi koji i tebe slušamo i tebe takođe u tvojoj emisiji. Ali recite mi sada što se hrane tiče, evo ovde spremate sendviče, kažete da volite sport, da trenirate dosta zajedno, da se i zdravo hranite. S obzirom na to, Nemanja, da pesme pretežno nastaju noću, rekla bih, u studiju. Da. Koliko zapravo imate problem tada sa hranom? Pa, ja... Ne verujem da vodite... U tom slučaju bolje da smo mamu zvali, da dođe da ispriča par stvari o tome. Mama se nervira, pošto je mama dobila ulogu tog restorana koji je otvoren 24/7. Pozdrav za mamu, hvala ti na sve. Nešto bez mame. Tako je negde zapalo, ali... Ja mogu da kažem da se trudim. U poslednji godinu danas sam uveo nešto što se zove autofagija. Verovatno naši gosti i svi su čuli za to. I trudim se da negde posle tog nekog poslednjeg obroka koji bude i u 9, i u 10, i u 11 uveče, celu noć zaista ne jedem ništa. Do nekog doručka kasnog i tako dalje. Tako da to me je spasilo. Inače imamo jednu pekaru koja je u blizini, koja radi 24/7 i to je bilo... Pite su 3-4 ujutru, one jutarnje bile sveže, tople i svaki put je pred spavanje. Čoveče, ne moraš da mi ispričaš kako izdržavaš na toj autofagiji, samo da vidim publika da li zna šta je autofagija. Evo, neki su klimali glavom.
Zeleno, zeleno. O, bravo. Bravo, svi znaju. Eto. Bravo za publiku. Kako izdržavaš? Ja ne bih mogla. Pa... Je ti bilo teško na početku? Pa i nije toliko. Kod mene je stvar motivacije. Negde ja sam, u stvari, znaš šta je kod mene? Ja sam počeo da treniram i onda mi se to dopalo. Nekako volim fizičku aktivnost i prija mi. I zaista se osjećam lepo posle svakog treninga. I negde sam onda shvatio da se mnogo, tako kažem, i maltretiram. Da mnogo vremena izgubim i na trening i da se mnogo potrudim. I onda kad sam u stvari video te kalorijske vrednosti, koliko jedna kafa unese kalorije, koliko dve kockice čokolade unesu kalorije, onda shvatim da za dva zaloga ja upropastim sebi dva sata treninga. I onda sam rekao, pa nećeš sad dva sata da se maltretiraš i onda za tri sekunde da to sve ovako se poništi. Čekaj, da si prestao da jedeš čokoladicu. Da, meni je to glavna motivacija. Stvarno. Inače, ja slatko obožavam da jedem sve nezdravo, sve što može. I sad ne jedeš, samo si presekao. Pa nisam, polako je išlo, malo po malo. Onda sam u jednom trenutku, kad sam počeo stvarno da treniram i da vidim neke rezultate, onda ti se nekako osladi, onda već lepo izgledaš, onda nekako ima tih nekih svojih benefita. I mislim da mora postepeno. Mislim da to sad od sutra drastično da ne može. Ja sam probao par puta nešto od sutra tako na neku kao dijetu. Mislim, nije bilo ni potrebe, da budem iskren, za neku dijetu kod mene u tom smislu drastično, ali kao, od sutra ne jedem slatko. To ne funkcioniše. Posle tri dana izdržim ja prva 3-4 dana i onda... Kriza kreće. I ja sam pokušavala, ali iskreno ne mogu. Bolje polako. Ali ja moram da ti ispričam jednu anegdotu vezano za njegovu ishranu. Znala sam da ima nešto što će sestra da nam otkrije. Da nije sve baš tako tečno. Sad smo došli u emisiju da mi više ne kažem. To je bio moj šok. Da. To je bio moj šok generalno na naše cele porodice, mame i tate. Kad je jedan dan mama napravila za ručak boraniju. Da, znam šta ćete. I to je jedna preukusna boranija, znamo svi šta ide u boraniju i da nije ona sad ništa tu spektakularno, nešto kalorična, ali Nemanja je uzeo svoj tanjir, uzeo je jednu veliku cediljku, sipao iz tanjira boraniju u cediljku i tu cediljku stavio ispod mlaza vode. I oprao je boraniju. Razlog toga... Ti završi svoj deo, pa ću onda da ja kažem normalno razlog. Nema nikakvog problema, pa ću ja da se dovežem na tebe. I onda smo mama i ja ušla ovako u kuhinju i nismo znale šta se desilo, zašto ispira napravljenu skuvanu boraniju. I on je rekao, masno je, kalorično je, ja ovo ne mogu da jedem. Ja želim 0% masti u sebi, 0% masti u sebi, znači klot, čista boranija, čista... Od tog trenutka on je svaku kuvanu hranu nastavio da kupa. Grašak okupa, boraniju okupa, pasolj ne znam da li si kupao. A sa sarmom, čoveče, šta radiš? Zato što ja kažem, molim vas ljudi na vodi. Ajde da se potrudimo sad kad sam ušao 5 dana u raspored i sad majka kao majka da to bude sočno, da bude masno, mora naučila ona od svoje majke, ili tako? I ja sad prvi, drugi, treći, peti put i sad vidim svaki put ima nešto. Sad malo po malo meni se to nedeljno nakupi. I ja lepo uzmem i istuširam boraniju. I ulaze mama i kaže, ti to tuširaš, šta radiš to? Ja rekao, evo, tuširam, jer smo se dogovorili na vodi. I od tad kad sam istuširao boraniju, svaki put je bila na vodi. Tako da, samo drastično. Tako da, eto, toliko o njegovi, mislim, jasno ti je onda koliko ne jede čokoladu i sve ostale slatkiše kada... Ma da volim, ne mogu da kažem. Karakter ti je jak, voliš, ali dobro, voliš i lepo da izgledaš, sve košta. Da, pa da. Pa i ja volim da izgledam lepo. I ja volim da izgledam lepo, pa ne kupam boraniju. Ti imaš bolji gen, očigledno. Bolje trenirano. Recite mi, možemo mi to malo da probamo, a šta mislite? Pa evo... Pa ja baš ti ne preporučujem, ali... Ja se trudim ovako malo dok pričamo da to... Iskreno, ja nikada nisam stavljala alevu papriku. Evo, ja sad sam malo pomirisao, pa pravim freestyle neki ovako u realnom vremenu, ali mnogo lepo miriš. Ja bih samo da dodamo još kečap preko, pošto smo ovde svašta nešto stavili i šunku... Presladak je, ima šećera, stavi na svoj deo. Da nećeš možda i sandvič da odemo, da nam date nešto. Iskreno da ti kažem, ja bih možda na Nemanjinu stranu, zato što ja ne volim taj šećer iz kečapa. Dobro, onda će ova časica da pređe u moj... To za tebe, ali pazi, nemoj da nam uzme baš... Nemoj pola da joj daš, daj nama malo veći deo. Dve trećine nama, jednu trećinu njoj, lepo to da raspodeliš. Dobro, evo ja ću da uzmem moj paradajz. Mi ćemo samo prirodno. Mi ćemo paradajz. Ja recimo paradajz ne volim, iako se svi uvek ljudi pitaju kako mogu da jedem kečap, a ne jedem paradajz, ali nekim čudom ili kako god se to zvalo... Možeš. Dobro, imate vi onaj final touch što ste mi rekli. E, final touch je kod mene. Da vidim šta je to. Pošto smo rekli da će u pitanju biti smešni sendviči, morali smo da napravimo nešto da ih nekako učinimo, je li tako?
Ma, vi ste genijalni, bravo! Ali generalno... Sendviči crkavaju od smeha, samo da znate. Toliko se smeša. Sad jedan običan sendvič odmah će da dobije jednu posebnu notu. Jeste. Da ga brendiramo. I to generalno tako kad nemate nešto prijateljima da spremite ili kad niste nešto posebno kreativni, vi uzmete ovako nešto i onda napravite nešto... Ili eventualno ako niste sigurni za ukus toga, vi stavite ovo i onda sve će vam... Smajli će skrenuti pažnju, svakako će ostaviti dobar utisak. Nedostatak se uopšte neće primiti. Čekaj, imam ja toga još. Ali čekajte, imam ja nešto što još tu fali. Fali vam vam jedno kuvano jaje preko. Šta mislite? E, to može. Da vidim, Nemanja, ajde ti sa sestrom. Nikako, pa molim vas, ljudi, pa to goji. To molim vas. Ovo su proteini, pa šta ti je, pa čekaj, Nemanja. Da vidim kako ljuštiš jaje. Ajde. Mnogo sporo. Već si izgubio previše vremena. Prošlo je 10 sekundi, ja to mogu mnogo brže. To ću da navežbam za sledeću emisiju. Čekaj, gledaj, možeš da obratiš pažnju sada kako ja to ljuštim. Gledaj, samo ovde i vidi ovo. O, to postoji neki sistem. Vidi. Hop. I... Ta-na-na-nam! O, bravo! Bravo, ja sam... Nisi ni do pola. Ja ću morati da vežbam. Nemanja, stvarno da nas brukaš. Znači, nismo se ovako... Moram da se pripremi za sledeće. Dobro, pripremit ćeš se. Evo sada ti, Ana, možeš da naseckaš. Hoću. Dok ti seckaš to kuvano jaje, da ja vas pitam kakva iskustva nosite sa Eurovizije. Brat i sestra, pa zajedno radili pesmu. Mislim, ti si radio pesmu, ona je radila PR. Imate to iskustvo i one posebne Eurovizije u toku korone i bili ste posle sledeće godine. Kako je bilo? Pa fenomenalno. To je sad već 2021. godina sa grupom Hurricane. Meni se nekako autorski zaista desilo nešto što se dešava, mogu tako slobodno da kažem i retko, autorima da predstavljaju svoju zemlju. To je u principu možda čak i jedini način da negde na nacionalnom nivou se autori pojavljaju u tom smislu. I stvarno je predivan osjećaj. Te devojke Sanja, Ivana i Ksenija u to vreme su zaista izuzetno iznele tu pesmu, podigao se neki hajp oko cele te pesme. Zaista smo osetili celu podršku. Mislim da je možda jedino Srbija bila u finalu te godine od svih naših balkanskih zemalja. I nekako smo dobili stvarno tu internacionalnu podršku i sve tamo oko tog festivala je stvarno podignuto na jedan vrhunski uopšte ovaj način i to je ta hollywoodska velika produkcija gde se sve zna, sve je izuzetno skupo, sve je izuzetno savremeno, sve je u detalji izorganizovano, tako da smo mi zaista uživali. Ja sam došao par dana tamo pred polufinale i finale i nekako, pogotovo za mene koji volim tehniku, tehnologiju i tako dalje, režiju, sve te stvari koje su vezane za ceo taj industrijski moment, ja sam uživao. Stvarno da. Koliko vam je to značilo? Dok je Nemanja uživao, neki smo i radili. I to puno smo radili. Ja sam svoj deo uradio do PZE-a. A značilo vam je mnogo, pretpostavljam, za dalje tok vaše karijere. Kako ne? Uvek ostane nekako i evo sad, kako već par godina je prošlo, uvek nekako ljudi pomenu tu Euroviziju. Nekako to jeste velika stvar u karijeri. Baš zato što ima taj nacionalni, internacionalni karakter, tako da jeste, kako ne, jako je veliko iskustvo. Dobro, ništa, čekamo neku narednu Beoviziju, pa onda Euroviziju. Bože zdravlje. Očekujem. Pa ako da i Nemanju da slušamo. Pa ja se iskreno nadam, Greota je stvarno da taj talent se ne ispolji na toj ogromnoj Eurovizijskoj sceni. Ja se slažem sa to. Nije što mi je brat, ali... Pa vidjet ćemo, ima tih ideja, ali ja nekako volim to onako štreberski polako, da budem spreman, da se steknu uslovi. Nemoj mnogo da čekaš, proći će vreme, treba da se dela sada i odmah. Dajte da probam ove sendviče pa da me učiš čoveče da pevam, jedva čekam. Ajde. Evo, izaberi. Ajde, ovaj ću recimo, da vidimo ovaj smešni sendvič, šta kaže. Ali ajde prvo vi probajte da meni budete sigurno. E, dobro. Nemanja je uzela, da vidim Ana. Što se mene tiče, ja bih samo... Ana je najviše pravila, zato moram ju da sačekam. Samo na kraju i isto i da dodamo ono što ja najviše volim. Njela ukusni su, jesu da je nezdravo, ali... A to je čokoladno mleko. Ja mislim da nema ništa lepše od čokoladnog mleka uz sandviča. Da. Probaj. I jogurt i mleko, čokoladno mleko i sve. Stvarno je dobro. Kažem ti ja. S čokoladnom mleko sam jela samo uz pahuljice ili tako nešto. Ne. Mislim, pila. Obavno s čokoladnom mleko. Super, sendviči mi se sviđaju. Hvala. Dobro. Da uživamo još malo u sendvičima pa idemo da učimo da pevamo.
Pa, drage moje dame i dragi moji muškarci, što da ne, ako ne znate da pevate, ovo je trenutak koji ste čekali. Nemanja će se potruditi sve nas koji volimo, a teško nas i slušati, da nekako obuči na brzinu da mi znamo da ispustimo bar jedan ton, ako ništa. Ajde, da probamo. Kao što kažem, nekako... Želja je najbitnija i mene je moje iskustvo pokazalo da zaista neka autentika je u stvari bitna pre svakog pevanja i pre svake tehnike. Sada me naravno publika ne shvati pogrešno, tehnika je nešto što bi trebalo da se podrazumeva i nešto što treba da bude maksimalno dovedeno do savršenstva, ali to je stvar vežbe, iskustva i tako dalje. Ali prvo što moram da ti kažem je da moraš da imaš neku ideju zašto baš ti pevaš i zašto se baš ti baviš muzikom i da razmišljaš o sebi da imaš nešto posebno i da razmišljaš o sebi šta je to posebno što kad ti pevaš, da li je to boja glasa, da li je to izraz, da li je to nešto oko glasa, da sve to zajedno bude autentično i da si, znaš kako kažu, baš ti zvezda. To je najbitnije, to je prva stvar koju vam pitam. Ja mislim da ja imam u sebi taj nastup, da imam tu harizmu, ali pomini glas čoveče. Sad ćemo na tehnici, ovo je najbitnije. Tako je, to je, znači, taj prezens i to je jako bitno. E sad, pošto sam ja završio nižu muzičku školu klasičnog pevanja, odnosno solo pevanja, i sad se ne sjećam puno toga, ali evo prvo što mi pada na pamet, u stvari, ajde prvo da se zagrejem. Ajde. Evo ovako, znači, jedna vrlo prosta vežba, u suštini disanje je nešto što je najbitnije za pevanje i disanje nam... Ispravimo se, pretpostavljam. Moramo da imamo stav. Čuli ste, dakle, stav. Moram da noge... Prava kičma, prirodan stav. Ne mora da bude nešto sad specijalno to, fitness stav u tom smislu, nego je bitno da bude prirodno, ali da bude ispravljena kičma, da grudni koš bude otvoren, da stomak i dijafragma koji su nam najbitniji budu nekako slobodni. I sad ovako. Udahneš, ima nekoliko segmenata vežba. Prvi je da udahneš na nos, onda kratko zastaneš i na polako na S izdišeš do kraja. Ali bez interpretacije. Sad samo tehnika. Znači, udah, do kraja, zastaneš i polako se tiho i ravnomerno, ali dok ostaneš skroz bez daha. Onako da ti baš bude da skoro ne možeš više da pričaš. Maksimalno. Još malo slobodno, još malo, još malo. Bravo, a talenat, to je to. Bravo. Bravo. I onda kad izdahneš, onda opet malo zastaneš i... Popuniš posljedice. I tako nekoliko puta za redom. To je jako bitno da se... Jedno, dva minuta. Pa, ako si već nešto naprednije, onda može. U suštini je bitno da negde slušaš svoje telo. I tako da postoji nekoliko tih segmenata vežbe koji u stvari nama omoguće da mi pevamo raskošno, da možemo da pevamo visoke tonove. Tu su vokalize, tu ima sad puno nekih elemenata. Ovo ja sad ovako uprošćeno pokazujem. Ali to su vežbe koje su kao što u teretani postoji zagrevanje, kao što se svi sportisti zagrevaju, tako isto i ljudski glas i kompletan aparat, u stvari pevački je izuzetno složen i jako je bitno čuvati svoj glas. I velike zvezde izuzetan akcenat u stvari bacaju na to da... Da nekako čuvaju glas i da sve oko tog glasa bude da taj glas bude zdrav. Daj da zapevam. Dobro. To je sad malo teži deo, ali nemoj da se uplašiš. Dobro. Pošto je prvi put. Jel si pevala nekad? Nisam. Mislim, jesam, ali... Ovako za sebe. Dobro, svaka ti čast. Potrudi se, ja ti pravim sad jedan specijalan sandvič. O, to, Ana. Potrudi se, molim te da dobiješ nagradu. Evo, ja sam se sad setio jedne kompozicije koje je popularna naši gledalci, sigurno znaju, zove se Conte Partiro. I samo ćemo započeti. O, ambiciozno. Jeste, ali dobro, tu je stav, tu je sve, odmah da nekako to idemo da pucamo na veliko. I kaže ovako, znači, isto uzmeš dah, sad smo navežbali, i samo polako, evo ja ću da započnem, a ti lagano ponovi. Može? Može. Evo ovako, Bocelli kaže ovako, isto stav, uzme dah i kaže. Conte partiro. I polako. Con te partiro. Bravo, bravo. Eto, to je to. Tu je interpretacija. Talentovana si ti. Bravo, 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 bravo. Ja, znači ima nade, ja? Ima, kako ne. Šta bi mislite, ima nade, da vidim? Da, ja... Što nema? Što me bojkotuješ? Što mi krešeš krila? Evo skandala. Ana, uključi se, evo skandala odmah. Pića, slušaj, izvoli. Ljudi moji, gledajte ovo. Ne, pa ovo je fantastično. Na ovo se bacam odmah nakon... Čekajte, da. Evo, ja ću to. Ovdje ću staviti. Dragi moji, ovo je bilo sve za danas. Mi se gledamo i sutra u emisiji gde gosti kuvaju, kako smo rekli, bolje od mame i pričaju bolje priče od komšinice.
za sam kraj, u našem studiju imamo Tarkana, a Nemanja peva kao Tarkan, izvoli Nemanja, Ana. Mi ćemo mu biti prateći vokali. Stižem. Može. Jedna poslastica na turskom jeziku. Pa kaže ovako, a sigurno je svi znate. Sini digi fundu kura, anđalan dilin den čikaran, kaderim pusku ljudalam, jokalar sam. Sini digi fundu kura, anđalan dilin den čikaran, kaderim pusku ljudalam, jokalar sam. Mua!